dan, dobrodošli. Kalimera, kalispera, zakucao mi je. Kalispera, da gledamo, evo, malo kako se zove, kako to kolege po Grčkoj rade. Zaista se... Zakucao je, ne mogu dugasi. Zakucali smo i mi. Ne mogu dugasi, majke. Dobro jutro, dobar dan i dobro večer svima. U Grčkoj je veselo, jako zanimljivo tamo jer u ovom periodu prije 20 godina Grčka je osvojila evropsko prvenstvo. Zato smo i gledali i zato smo grčke sad, voditeljke. Da vidimo šta oni rade. Kako su one vodile taj program prilikom osvajanja. Kako su najavljivali vrijeme u tom trenutku. Da. Kao, evo, danas pa rekli su vrijeme za slavlje. Tako, vrijeme za slavlje i oni su slavili tada i eto, prelijepo sve. I ja nisam nikad bio u Grčku, brate, u životu. Stvarno? Nisam, a volio bi. I ja bi volio. Nekako mi je to jedna od dražih država. Od grčkih zemalja. Od grčkih zemalja. Ne, lijepi su mi nekako, zamisli ti to sve kako se zove, to je ostrva, sunce, ovo ono. Brate, da, ali... Civilizacija jedna od koja je nastala ali, tamo. Ali nema to veze, daleko je to od toga. Mislim da su, Grci su kao mi, samo su, malo su možda još ovo. Pa malo su možda luči. Ovo, ali ja kalimera, mogu, da, ali ja ne mogu da vjerujem da se njima desilo, mislim, sve ovo što im se izdešavalo, s prošlošću, s takvu krizu, kroz ovo, kroz ono. Jer nekako, ja mislim da ti samo imaš prirodu koju Grčka ima, da ti je to dovoljno. Kao, da. To što bi ja bio u krizi sad. Kakva kriza? Pa tako su i prošli. Oni su im rekli, kriza je ovaj, a ovaj se brčka u plićaku. Važi, brate, evo ja se baš šta je meni? Pazi, slučajnost, eto, gledaj, slučajnost nije tko. Oni kad su osvojili evropsko, tada je sasvim slučajno krenula kriza u Grčkoj. Eto, i tako je baš bilo nekih tako slučajnosti, eto. Da. Znaš, ti kao osvojiš... Pa dobro, eto, makar su imali nešto o čemu su mogli da misle. Pa, kao, pa dobro, makar smo svetsko, to ovo evropsko osvojili. Mi smo tada Jugoslavije, kad je bilo, organizovali Eurosong, pa organizovali olimpijadu, pa se bili plasirali, do duše, ali nismo otišli, otišli su Danci koji su osvojili. I eto, i onda... Slučajnost. Ali tako nekako se slučajno desi. Ko osvoji Eurosong, da mu se nešto teško desi. Jesi ti to mene pljuno ili klima nepostojeća od ozgo kaplje? Pljuno te nisam. A i kad bi tako pljuvo, zvali bi me za reprezentaciju da imam taj fel. Pljuvanje u daju. Znaš kao? Video sam Candy. Gore, ja mislim, iznad nas, tačno toalet, tako da... A, da. Tu je, jeli? Pa tu je zid. Pa super. Ovdje je toalet. Tu kod tebe, pa kako tebi ne kaplje? A tu je toalet Apolona, pa dobro, onda lakše. Dobro, nema leze. Slušajte ovo, što ste da kažem. Šta ste pričali? Pljuvanje dalje, da. Sportovi, čudni sportovi. Znači. Video sam, brate, kardžicu. To je džiu-džicu u kolima. Kardžicu, ja gledam šta mori kardžicu. Da, da, a dobro, prvo malo. Baš si. Brate, da li je moguće šta rade ljudi? I šta rade s kolima? Šta rade? Prevrću se. U kolima, džiu-džicu u kolima. A ne, uđeš u kola i biju se njih. U kolima, brate, izgleda, boga mi, ono na mogu te top, ne znaš, hvala. Znaš. Ček, malo se bolje namesti. Ti tako... A hoću da pustim, nego ne radi ove ciklo. Čekaj da ga namestim. E, dobro, danas je utorak, 18. jun, danas je, kako saznajemo, bio prvi ovaj prijemni ispit, bože, test za klince, osmake, jel' tako? Srpski se radio danas. Aha, prijemni za srednju školu. Jeste. Bravo, svaka čast. Vidi ovo. Evo ga radi. Šta je bilo? Popravilo se. Ja ne znam što ti nisi neke računare upisao, nešto. Ide mi to. Da se baviš IT-em. Pa eto, ja sam sve blesao, nešto bio. Hteo sam da budem fudbaler kad sam bio mali. Bila je opcija da svira harmoniku, rekao, kakva harmonika, idem na fudbal. Kao što vidite, u tome sam uspeo isto. A vidi, i tu su, kako se zove, dobre pare, brate, vidiš. Kako nisi? Pa u harmonici još bolje. Pa ne znam, sad. Da sam tad učio harmoniku. Dobro, bilo bi fino. Sad bi me zvao Cobi. Ti mene bi tako zvao. Šalim se. Mislio sam kako bi te zvao, ali reći ti posle. Kako? Reći ti posle. Reci mi odmah. Ne znam, ali mislim da Režija kaže da mi je potreban ključ. Ne kaže Režija ništa, da se ovaj brate, imam ja ovo čuje. Čovjek čeka ključ. Čeka ključ. Kako bi me zvao, brate? Daj mi ključ. Kako bi me zvao, brate? Reći ti posla. E, dobro. Ne mogu da sam ti odmah rekao, bilo je fora, sad kad već nisam rekao na početku, glupo je. Tako. Uhapšen je diler iz Beograda, muškarac od 34 godine u stanu držao 2 kg narkotika. Da znate... A je li raznovrsno narkotike ili sve jedan? Raznovrsni narkotici, žali Bože, narkotika... Ali onda to sve može biti za ličnu upotrebu. Jer ti možeš, ne znam, toliko i toliko za ličnu upotrebu toga i toga, ako nije bilo sve...
Ali čovjek ima, shvataš, tipa, ako može... Tipa, ja ne znam... planira da se drogira od danas pa naredne 4 godine. Jel? Ali ako su 100 raznih narkotika, on je od svakog imao dovoljnu dozu tako, da, za ličnu upotrebu. To ti kažem. Međutim, nije to bio slučaj, imao jedno pola kila kokaina kod sebe. Htio sam da budem advokat, ali ne ide. Ja sam stvarno u fazonu, ovo ovako prolaze ovi... što ne pakuju, što pakuju 0,8, to da znate samo. To tako se desi se to. Znači, budite pošteni i bit će sve u redu. Meni ovo uvijek bude interesantno ovakve vesti da pogledam, da vidim kakve su to kesice, kako izgleda ta vagica. A vidiš, u pravu si da je 0,8, zato što imaš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, osmica fali. E pa, 8, da. Nisu stavili ovi da ih ne bi neko ribao ovi iz prezida. Slušaj ovo, uvek me ovo interesuje da pogledam, da vidim kako to izgleda, kako izgleda droga uopšte i onda da vidim gde oni to drže i ove vagice kako izgledaju i tako dalje. Kao što možete primetiti. Šta su ovo, eterična ulja i to je sad droga? To se šteka obično pored čačkalica, tu negde, pa proverite kad odete ove... Eto, znači... Kod sina i čerke u posetu. Znači, dragi roditelji, ako vidite da vaš sin kupuje šibice, gotovo je. Ako kupuje... to je to, verovatno se bode. Šalimo se malo, hteo sam da otvorim ovde vesti. Mala matura 2024. godine, izašli su najnovija vest, kažu obično ove izbace ove kolege i rešenja testa iz srpskog jezika. Mene je sad kasno kad je prošao test, šta će mi sad rešiti? Da, šta ste sad, što niste juče izbacili? E, ovo je bilo dobro da su juče izbacili, brate. Bila bi fora. Bili bi najčitarniji. Ili samo bar taj naslov. Da. Pa nika klikne ovaj, gde si pošao, sedi uči. Ne, nego kao, evo rešenja, testa iz srpskog jezika, ali ono od prošle godine. Sad je... To dole staviš tek na kraju teksta. U svakom slučaju, mene, ja se divim stvarno ovoj dečici danas, zato što mi nekako na sam pogled, na prvi pogled, ovi testovi deluju prekomplikovano. Pa... Tu su sada neke margine, neke linije, neke... Brate, ti, ja ne znam, ono, naš, prvo mora da dešifruješ, kapiraš ti, vidiš ti kako to izgleda, kao neki formular, čoveče, u banku, kad odeš da digneš kredit, ovako izgleda nekako, naš. Tako da, evo tačnih odgovora, za prvo pitanje, odgovor je majka. Možete i sami da pročitate ovaj dalje, da proverite, naravno, da li ste dobro uradili, klinci, želimo vam svu sreću, ne znam šta je pitanje, ne pišu pitanja, samo odgovori. Evo, sada će to nama naš kolega da pročita. Tako je, zato što ne postoje glupa pitanja, samo glupi odgovor. Šta je? Nema pitanja? Nema pitanja. Pa samo odgovor, ovde piše rešenje, znaš. A ja rekao, sad kad ovo nam dođu... Ovo su rešenje. Sad kad nam dođu kolege novinari da ih pitam pitanja. Šta je bilo ono, prošle godine je bilo nešto, ili pretprošle, kad su nešto se dokopala deca nekih testova po svih... A, bilo je to nešto, da. Tako ali nije prep, to ima, ja mislim, više, brate. A? Nemam pojma. Ja mislim da smo to čak pričali. Ušao sam tu da vidim koje su rešenja testa, onda sam naišao na još nekih interesantnih vesti. Strašan je Dasa, Marija Šerifović, otkrila ko je otac njenog sina Marije, ispričala sve informacije o njemu. Jedna lepa vest i jedna devojka požalila se na društvenim mrežama da je platila popravku automobila kao da vozi Bentleya. Troškovi nakon manjeg sudara bili su nešto što je nju šokiralo, a boga mi i sve ostale ljude koji su to ispratili na njenim društvenim mrežama. Evo, stara srpska poslovica kaže, ako te neko čukne kolima, nemoj da mu zoveš policiju, razgovarajte, što naravno nije praksa u mom slučaju. Poručila je Beograđanka Nataša koja je na društvenim mrežama napadnuta da drami kada je pokazala štetu automobilu nakon sudara. Evo šta je bila šteta, znači vi od njenog nokta ne možete da razaznate, ali kako je ovaj nokat crvene boje, a ovaj nokat nije crvene boje? To je sada neki trend, jeli? Možda i to. Možda nije njena ruka. Možda. Dobro. Možda nije prst. U svakom slučaju... Šta je, Boki, gledaš ima li crno ispod nokta? Pa pogledao sam ovo mi... Ne znam... A vrat izgleda kod ima dva nokta. Gledam dole, vidiš ovo. Ovo vidiš da izgleda kao nokat preko nokta. Da, pa to tako nokti izgledaju. A stani, šta, nju je neki majstor ovaj... Gledam ovaj Bitcoin ovdje, vidiš. Da. Nju je neki majstor, da kažemo, prevario, jel? Naplatio je malo više. Ne verujem ja da je to majstor uradio. A ne, majstor ima i onaj dio. Ako ti ne radi onaj dio APP, onda prolazi. Ako prođe, prođe. Uglavnom, one na svom, naravno, TikTok nalogu, jeli, jer danas, brate... E! Sad ću ti ispričati šta mi se desilo. Nećeš verovati nikada.
na svom TikTok nalogu objasnila kako je zastala zbog autobusa, drž ne daje, ovaj drža distanc, ovo koliko para! Čukanje košta preko 2000 evra. Burazer je otkinuo ovu Natašu. Nataša, ja ne znam šta bih rekao, bolje da si... Čekaj da imam šta kažeš. A je li baš Natašu ili malo niže na bulevaru? Stara srpska poslovica kaže, ako te neko čukne kolima, nemoj da mu zoveš policiju. Razgovarajte, što naravno nije praksa u mom slučaju, što najgore od svega, 90% Srbije razmišlja kao... Ne znam, tako biću svi tiktokeri, znaš kao... ...kimat 30.960. Dobro, pazi, mi smo došli... Gledaj ti šta je on njoj naplatio. Šta je, brate moj, ovo? Pa pop Nina joj se pokvarila, vidiš. Zadnji branik donji 28, šta bre? Čep. 12 sati. Stop svetlo. Instalacija zadnjeg branika. Aha, radovi 12 sati. 12 sati radovi. Šta ćeš? Jer, a znaš zašto? Nataša nije imala sreće. To je se vratno desilo u trenutku dok igrala Srbije. Čovjek je morao da odigra, da odgleda utakmicu i da radi i prošlo 12 sati. Da. Dobro, stigla je i nokte da prelakira. Možda... A možda nije, možda je još na drugoj ruci ona još uvijek crven. Moguće. Jer ostali su bili ovakvi. Možda je to protiv uroka. Šta je ovo, brate? Pa gde je ona popravljala auto, čovječ? U ovlašćenom servisu čega, matori, aviona, brate? Kakve su ovo cene, bre, ljudi? Šta je ovo? Molim? Pa ne vozi ona, brate, stvarno Bentley-a. Tebra, ono je bio neki Opel, šta je ovo? Zato moram vam savjetiti, ne kupujte dobre automobile, vozite biciklu ili trotinet, jer ako vas pokupe tako velike su šanse da nećete preživjeti, onda vi to ni ne plaćate. Ja bih volao da odem kod ovog majstora i stvarno da vam pružim u ruku, ti si stvarno majstor, brate. Ti si jedan ozbiljan majstor, brate, svaka ti čast. Svaka ti čast, velika ti hvala. Ne daj Bože, blago onom ko te, a ovom snajke, a te nije sramota da kačiš ovo klasično čukanje koje se rešava razgovorom. A stani, on je to, znači sva skupa cijena je 2000, jel? Pa dobro, ali 2000 eura to dođe, malo više. Pa da, šta su ovde, vidiš da piše 90.000. Vidiš da ne moraš biti futbaler da bi zarađivo, on zarađuje. Molim? 12 sati rada 90.000. Aha, to je samo... A kako se to tačno uklapa, ovo sve što je on? Svaka čast, svaka čast. Eto, tako da... Tako se radi, Burazeru. To ti je to. Možda je pročito koliko Mbappe zarađuje sad i onda rekao, realno, satnica toliko. Kad smo kod prevoznih sredstava, jednu slatku devojku i vidim da ovo postao neki trend i neka ostane tako, neki klinci su se vozili na frezi ili za vas koji niste sa ovog ovog područja, motor kultivator. Motor, kako se zove to? Motor kultivator. Freza, brate, lepo reći. Ali freza se kaže. I to je to. Neki klinci su se vozili frezom na maturu, ovu devojku je tata dovezao traktorom, drugari su se smijeli, ona je rekla, nemam čega da se stidim, ja sam sa sela, hvala Bogu, evo da pogledamo. Jes, ali ovaj, ko šta baš, znači, normalno. Svaka čast. Znači, iza nje je ovaj sa džipom se stidi, kao. Kako se zove oni traktori, ono, oni, kako, John Deere ima i neki drugi na... Lamborghini, jes tačno. Lamborghini je počeo s traktorima, Burazir. Možda je ovo Lamborghini traktor. Super, čestitamo, neka je se srećem, nadamo se da ste lepo uradili ovaj test. A John Deere je traktor? John Deere je traktor. Ja da si mi rekao da je glumac, ja bi ti povjerovao. Ja bi ti isto. John Deere. Kao nije imao nešto bolje, mi je DiCaprio. E, John Deere je nekako više ovaj... Nije, meni je glumac. Jeste glumac, ali sam više u kojoj industriji sam bolje pronašao. Pa dobro, da, može. U kojoj filmskoj industriji. Kao i naš kolega Kama Sutra. Da, Utra Kama Sutra. Šta se okrećeš? Okej. Divna jedna priča, divna jedna stvar. Pozdravit ćemo sve divne ljude iz Grčke i sve vas koji idete u Grčku. Danas ćemo imati dva gosta. I mogli smo poslušati neku grčku pjesmu. Dvoje gostiju. Ne, pustit ćemo jednu pesmu da ispravimo jednu nepravdu koju smo juče naneli jednom čoveku kojeg da nije ne bismo ni mi bili ovde. U pitanju je gospodin Ognjen Amidžić. Mi smo juče posle emisije vidjeli da je Ognjen rođendan. Tako je, mi smo totalno to nekako... Sreće rođendan, evo sad! Vaistinu, Ognji,
da si živi zdrav. Oni, Marinko, su bili flamingosi, mi možemo budemo flamungosi, pošto nam to priliči, jeli? Pustit ćemo flamingose, idemo malo ono, vodi me, gde padaju zvezde, to. I onda kad se budemo vratili, ugostit ćemo dvoje divnih ljudi s kojima ćemo prokomentarisati raznorazne stvari koje se tiču show biznisa, estrade i svega ostalog što nam je preokupiralo misli i pažnju oduzelo ovih prethodnih par dana. Bilo je dosta tema, dosta nekih estradnih krahova, brakova. Svega, svega, svašta se dešava. Znači, šta je ovo, matori? YouTube help. A to ti znači kako meni? Kako da ti pomognem, brate? Ja samo hoću pesmu da čujem. Možeš li me ostaviti na miru? Meni je bolja ona, mi jedemo, da stignemo. Pa to je ta pesma. Šalim se, znači. Uživajmo. Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u još jedno izdanje emisije 2, možda 3 na Red televiziji. Lagan start, lagan uvod, Candy, poprilično lagan, trenutno se pravo... Našao sam ovoga momka od prije. Šalim se. Da. Ko nije pratio prije, nema pojma čemu pričao sam. Joj, Bože mili. Čuda veliko. Danas je utorak, 18. jun, ode jun, kao da ga nije ni bilo, braćo, dobra. Čuvajte se danas bez preke potrebe, nemojte izlaziti napolje, jeli, ako imate neke obaveze, šta da vam kažem, mi smokve majice. Ako ne morate, nemojte, zato što je poprilično toplo i mi smo pozvali dvoje divnih ljudi ovdje kod nas da se rasklade u ovom studiju i da malo hladne glave porazgovaramo o aktuelnim temama i dešavanjima koje interesuju sve vas, jeli. Da. Oboje su... Nas ispalili prošle nedelje. Prošle nedelje nas ispalili, tako da su oboje sad u ovom trenutku. Ja rekao, ako se desi da dođu i budu oboje isto vrijeme tu, to je vrhunski, ako se desi da se ispale, da. Šta ćemo ako nas ispali jedno, opet je dobro, jer oni zaista je dovoljno da bude jedno od njih tu, jer oboje pričaju, oboje znaju sve, oboje su dugo evo, u ovom poslu. Evo vidite kako voli. Jeste. Zašto? Zašto? Kao oboje pričaju, kao oboje... Ne, oboje, pa mislim... Ne, ne, stvarno. Za razliku mnogih naših gosti koje smo imali, njih dvoje... Neće ni ovi stići puno da popričaju ako ti ja ovako nastavim. Pravo si da ovo je sve samo najav. Uglavnom, znate ih, ona je urednica zabavnog dijela programa portala Pinkeres, a on je... Šta sve nije. Poznat je, jedan od najpoznatijih, ja mislim, ili možda čak i najpoznatiji, eto, da ne bude, da se ko ne bi ne ljutio. Ali ne, stvarno, ja sam tebe gledao, ajde da vas prvo predstavim Milica Krasić i Srđan Zele, Baba Zele, starama! Kad god nekog pitaju nešto, da kažemo, iz ovih regionalnih država, tu se uključuje Zele. Ja ne znam kako, ali vjerovatno čim su svi iz... Osvajamo ceo Balkan ovdje, osvajamo regionalni. Čim su oni svi čuli za tebe, znači to je onda negdje to. Zele, ti si poznavalac prilika. Ja volim da čujem tebe kako pričaš, pogotovo o ovim estradnim temama, jer jednostavno ti to nekako... Dobro, ti to razumiješ, sve to lepo predstaviš i tako i meni šta nije jasno, ja volim od tebe da čujem. A od Milice Krasić volim da čujem šta ima novo, volim da čujem šta ima novo kod nje, volim da je vidim i volim kada je ovdje u studiju, jer to znači da je u studiju znatno lepša atmosfera. Jeste. Pa gde? Hvala ti, Panda, puno. A dobro, nećemo samo da se gledamo, nego ćemo i da komentarišemo ove aktualne teme. Svašta ćemo da komentarišemo. Evo! Slušaj, valjda ćemo moći da komentarišemo. Ti čuješ moj glas? Što? Pa gdje si prvo? Prvo, malo pre su nas isprozivali kako smo ih ispalili prošle nedelje. Samo da kažem, ovo je bila posljedica te ispale. Dakle, nije bilo bez razloga. Morao si da pevaš, jeli? I da pevam, i da pričam, i da recitujem, i da repujem, i da trepujem. Ja bi volio da čujem Zele. I sve živo, brate. Zele za kako repuje, to bi bilo legendarno, majke mi moje. Vidi, ja ne znam, ovdje se Boga mi onako lepo zahladili s ovom klimom. Valjda do kraja emisije neću ostati bez glasa. Tako da, Milice, molim te, ti preuzmi, znači ovdje, rešetaj ti njih malo. Može, može. Ljudi, kako ste? Ste dobro, prvo, odlično. Zdravo, pravo, sve kako treba, jeli? Kidamo. Sve kidate. Kako treba danas, da. Dobro. Danas smo boljeg zdravlja, malo kako da. Koli. Danas smo boljeg zdravlja. Dobro. Jeste vi dobro? Dobro. Nećemo mi, se žaliti. Mi ne stignemo da se žalimo, inače vjerojatno nešto nije, ali vidjet ćemo. Ne dobro. Stignemo ni da provodimo. Vi ste, mogu vam reći, onako, držite se vi zajedno, vi ste tim, ono, znači, ne može tako lako, ovdje ni Milica, ni ovaj, ni onaj, niko ne može da vas, ono, držimo rastavi. Ja sam probala da ih rastavim, ali Candy se ne da.
Aha, znači Pandu je htjela. Htjela sam da Htjela je Milica da se uvali u fotelju Kendi. Tako je. Zamijenit ćemo se nekom trenutku, ispudit ću ti želju. Šta ima novo na portalu Pinkeres? Pišete o svemu i sekunda u sekund, što bi rekli. Standardno, mislim, pišemo naravno vestima sa estrada, ali isto tako i o dešavanjima iz elite. Naravno, reality je najgledanijeg na našim prostorima. Ne znam se još uvijek kraj. Časa. Kako? Ne znam se još uvijek datum kraja elite. Ne zvanično ništa, ne. Jel se zna koje favorite? Spekuliše se, mislim, ali pa ne bih ja mogla to da pričam, ipak ja sam se interesa. Što je narod kao, mislim, pričano, jel imate neke ankete, nešto i to? Dobro, naravno, sprovodimo naše ankete i tu se već vidi jasno da su ljudi opredeljeni za određene učesnike. Ali... Jasno, ali ja sam nešto pre neki dan, nedelja je bila i Janjuš je bio kod, bio je u Šišobaru, jeli? I kao sad, mislim, ono, sad sve češće imamo te i Dušica dovodi ljude u studio, oni ulaze tamo, suočavaju se, pričaju, razgovaraju. I to je totalno sad tako nekako, ja, meni se menja iz sekunde u sekund, znaš, mislio sam nešto o ovom nekom, pa onda sam čuo Janjuša, pa sam čuo ovo, pa čujem ovog, pa i dalje ne znam ni šta da mislim. Ne, ne možeš nikako da... Ne znam šta da mislim. Ja prvi, recimo, ne mogu sad da ti kažem ko je meni favorit. Da. Zato što, znaš, u jednom trenutku taman krenem da mi neko bude favorit i onda me razočara. Uradi neki, napravi neki potrebno što me iznervira. Onda, ne znam, bacim se na neko drugo kao, ja, oj, guramo do kraja, idemo to. Nema šanse. Znači, prosto, još uvijek je neizvesno. Zato pitam Milicu, rekao, znaš, ne znam, rekao, da li, kako narod reaguje. A u sve nekako prethodne sezone, skoro sve, si imao nekako izrazite favorite, pa se nekad yes, desi da neko iznenade, ali obično su bili ti neki u ovoj sezoni, nekako svi su tu, svi su bili dio neke velike priče i svega toga. Da. Da pričamo o favoritima generalno, pošto nekako mislim da nije baš profesionalno pričam, ja sam o favoritima, pošto sam iz te kuće, ali eto, mislim, vidi se na kraju, a i budi iznenađenja dosta, zapravo da u top 3 recimo bude neko, prosto da gledaoci nisu možda očekivali u nekom momentu, ali eto, desi se da ta glasačka publika tog nekog bila u tom momentu najjača i najaktivnija. I to o tome se na kraju radi. Da, vratit ćemo se svakako još na elitu, ali ja bih da polako krenemo prvo malo od showbiza, ako se slažete, da. A, čovjek sa Šeširom, čovjek o kome dosta malo privatnih stvari smo znali. Da li si Zele nekad da video čoveka sa Šeširom bez Šešira? Bez Šešira. Pa ja sam sa ovim čovekom imao okršaj. Molim? Kakav? sa Harisom. Čuti, znači naljutio se bio na mene u jednom trenutku, jer sam to je bio novogodišnji program kod Palme u Jagodini. I sad pričali smo nešto o tom modnom trendu, oblačenju, šta, kako, pa je on nešto najavio će da menja i baš kaže, Haris kaže, ja od sljedeće godine, ne znam, menjam kao imidž. Rekao, stvarno, skidate šešir, dvijete brkove, ono, pucam, to rekao, puče, sine, poludi čovjek, ona, a ja nisam, znaš, ono, imao lošu namjeru, nego sam samo rekao ovako. I ovaj, tako da, u sve ga diraju, u šešir i brkove ga ne diraju. Aha. Šta li se krije ispod? Brkova. Da. Sve je davo, samo da nije davo da vidimo ispod šešira šta ima, brate. I brkova. Ali desilo se da su ga uhvatile kolege ispod parasolova bez šešira i onda se vidi jasno kako izgleda, da. Aha. U automobilu je bilo. A sad su počeli po TikToku da izbacuju i neke stare fotografije od ranije. A pa oni su krivi što su raskinuli, jel? Jer su oni objavili njoj sad kako izgleda bez šešira. Oni su otkrili identite da imidž taj realni pravi bez šešira. Realni pravi bez šešira. Uglavnom, Gina, odnosno njihova ćerka, se pomirila sa mamom Elinom, oprostila je što je varala Harisa, pa dobila poklon o kome bruje svi na mrežama. A to je? A to je, Milice? A to je haljina. O čemu se radi? Haljina? Haljina. Da. To je haljina. Ona je objavila na Instagramu datu fotografiju haljini Melininoj. I onda su svi na osnovu toga naravno zaključili da je došlo do pomirenja majke i ćerke, budući da se eto dosta pisalo o tome da su nakon razvoda i cele te drame između Harisa i Meline, deca nekako stala na Harisovu stranu i da je prosto došlo do tog nekog zahlađenja odnosa sa Melinom. Mm-hmm. Ali evo kako vidimo, ona je tamo u salonu kod svoje majke, isprobala haljinu njenu, tako da se može zaključiti da su smirile strane. Da su smirili, da je došlo do... da su izgladili taj odnos u međuvremenu. Ja očekivao neki automobil, neko ludilo, nešto, neki poklon. Kaže, to je dobilo, ono haljina. Mislim, lepa haljina. E, ali ima i haljina, ko zna koliko šta ova haljina. Gina je lepa. Nije jeftina, da. Ova haljina je možda skuplja od nečeg automobila, tako da. Sve ima svoj. Višta je poznavalac moje. Višta je poznavalac Juga. Med gala, brate, tamo nema. Pesun Vikovi ludilo ovo, ono. Voli Kenzi da zaprati Med galu.
E, a šta se dešava u ovom trenutku sa njima? Da li se bilo šta znao Haris uzvoniti fiksni telefon? Nemčni moguće. Telefon je kod mene u džepu, zvoni. Trenutno ono što ja znam jeste da se astrolozi i numerolozi bave ljubavnim životom Harisovim i da je negde naznaka da će on sljedeće godine, možda znači, kada je sljedeće godine uploviti u neku ljubavnu vezu, ako već nije, pošto su ga povezivali sa nekom devojkom koja je 15 godina mlađa, ali on je to nešto demantovo, kaže daj više da je upoznam. Vidimo da se tu neke motaju oko njega, cice, mice, hoće malo da ga smandrljaju i to, da ga smuvaju. Verovatno, neke možda čak imaju nameru da se usele u tu vilu, nemam pojma. Moguće, bilo i kod nas gošći koje su htjele da upoznam. Kaže 90-60. Pitao za druga. Pitao za druga, brate. Jel idemo do detalja? Neke proporcije, ovo, ono, nešto. Vidi, brate, ako ima u toj vili jedna... Uzem sruk, ovo, ono. Ako ima u toj vili jedna soba za mene u kojoj mogu da plačem, ja ću vam to čurajiti što treba. Ono što je sigurno, ja mislim da se on opametio. Da neće više samo davati i davati, nego će sad i uzimati. Aha. Valjda će sad i uzimati nešto. Uzmi me celog, Haris. Ima dovoljno, nema potrebe da uzima od žene. Da. A, ima, tako. Šta ti misliš, kako ti posmatraš Harisa? Ono, dosta ljudi ga je, ne znam, sada kritikovalo, napalo, ajde, tako da kažemo, zbog toga što kao šta ide tamo i kuka, šta ovo, šta ono. Mislim, jednostavno ne razumem ni te ljude. Oni su u javnosti već dugi niz godina, bračni par koji je tu. Razumeš, propraćen sa svih strana. Evo, ja ću sada ti kažem, mi smo prvi kao Pinkera Sporta upustili tu vest. To je bila... Istina. Evo, čisto istina. Ne smije ni da pogleda, Pavel Renker. Ne smije ni da pogleda, devojka dobro. Imam dobro zaštitu, nema veze. Nekako se dugo spekulisalo o tome da li je došlo do razvoda ili nije došlo. I nekako, mislim da su redakcije, evo i on verovatno zna mesecima, ćutala o tome. Nekako se držalo u tajnosti zato što su oni želeli da to bude u tajnosti i o tome se nije pisalo. Znači, maksimum poštovanja je pokazan prema njima. Maksimum je bilo, eto, to je bilo ispoštovano. I onda kada je to krenulo, eto, nakon što smo mi ekskluzivno, da kažem ekskluzivno, pošto se već, jel te, nagađalo i spekulisalo, objavili vez da se oni razvode. Onda je počelo to oglašavanje. Mi smo Melinu prvo pozvali. Melina je u tom momentu rekla da ne želi da priča na tu temu. Bila je kulturna, fina, nasmejana. Nije žela da daje izjave. Onda je Haris počeo sa tim svojim izjavama, što je eto nju dodatno razbesnilo, pa je došlo i do toga da ona upadne u vilu na Senjaku i da reaguje policija i da bude mera zabrane i tako dalje. Ali u principu, verovatno je bilo čudno malo, pa možda i kolegama novinarima, da je Haris krenuo tako da sve daje na tacni odjedno. Da. Jeste malo bilo čudno i neočekivano, verovatno i samoj Melini, i novinarima, i svima, ali eto. I možda nije bilo džentlmenski da se baš iznose neke stvari, po mom mišljenju. Ali šta je on tu izdao? Čovjek da daje. Eto. A šta je on tu izdao? I da se daje. Pa da, ali šta je on tu rekao što je... Što je toliko loš. Znaš, ono kao sad, okej, živjeli ste toliko zajedno, imate decu i sve to, pa nema potrebe da se iznosi i neki taj... Pa znamo, živjeli ste toliko zajedno, imate decu, nema potrebe ni druge stvari da se rade. Ko je koliko tu potrošio, platio, mislim, naš. Mislim, to što je on 99% platio, ko da je bitno, naš, ako se vole, to je totalno nebitno. Dobro, nemože to da vidi, bilo je... Klimavo, u jednom trenutku, neki su počeli njega da osuđuju, da je on kriv za taj razvod, ovo da on je vrlo čovjek povučen time, rekao je sad ću ja da kažem sve šta imam da kažem, sad ću da krenem paljbu i ko znam, povređen muškarac, ti znaš da su povređeni muškarci najopasniji muškarci. Jes, tako je Stadić juče. Panda to najbolje zna. Naša draga Sneža Zindović je bila u vili kod Harisa i tamo je rubriku svoju radila intervju, taj ekskluzivni sa njim. Tako da možete i to da pronađete kod nas na portalu. Dobro. Kucite iza zatvorenih vrata. Iza zatvorenih vrata. Mi želimo, tako je, na YouTube-u iza zatvorenih vrata, Snežana Zindović, Haris Džinović, što god želite, pink.rs, naći ćete. A Melina, da li se više oglašava? Eto, još i za nju da pitam, kako smo pitali za sve u kući, glupo je da nju ne pitam uopšte. Znaš, kao, kako je ona? Dobro. Fino, znaš kako, lepo u grad. Majke mi. Pa ne, koliko ja znam, ona se nije oglašavala do sada, nešto izbjegava medije, ali ja verujem da će se ona sigurno u nekom trenutku oglasiti. Ona je žena puna iznenađenja. Da, vidimo. Idemo dalje, prelazimo. Ali kažem nešto, super izgleda, ona je baš riba. Izgleda mnogo bolje nego što je izgledala, da kažem, ono ranije. Kule, ti si sad sam... Nikada je počela, da. Tako da je druga osoba skroz, da.
Ovaj, a Haris je jedan gospodin, mislim, ovako malo šalimo da nas neko ne shvati neozbiljno i da. To, ali Haris je stvarno jedan gospodin i sjajan pevač, tu nema šta i ovaj... I definitivno, ono što je mene iznenadilo jeste što se gomila tih mlađih devojaka, pa čak i neke njegove koleginice su se oglasile. To znaš ono, vrlo onako imaju lepo mišljenje o njemu, onako malo bacaju oko na njega tak, i to. Tako, možda onako. I ljepše nego što bi očekivao čovjek. Ali to je to, vjerojatno će ga mlađe. Znaš, i Melina je bila mlađa od njega. Da. Tako, s druge strane, mislim, on je našao Melinu koja je toliko mlađa bila u tom momentu, da. Nije bila vjerovatno ni materija finansijski jaka, jel? Mm-hmm. On je naišao na nju koja je bila mlađa, bila je ljubav s njegove i s njene strane, umeđu vremenu i ona... Dobro, lepo su se proveli, da. Tako mi djeluje, yes. Lepo su pa, živjeli, naravno, bilo im je super, šta? On kao neko koji s karijerom i bio jači finansijski njoj pomogao i u karijeri i ovako, mislim, to je sasvim normalno. Ja bih, negdje sam ja nešto, sad neću da, mislim, to je sve na nivou, ono, rekla, kazala, ali... Ali sam, možda je bilo izazovno, jeli, i živjeti i raditi pored i sa Harisom, jer je on čovjek koji ima jak stav i ego. Da, da. I morala je ona tu dosta da se prilagodi i tako dalje. Tako da je to jedan jedan i to što su stekli su zajedno, pa neka je on možda plaćao 99% toga, ali to je sve njihovo, razumiješ? Yes. Ja bih ipak rekao da je bio i gol gostima, ali... Dobro. Kaže, prelazimo sa jedne vile od 3,5 miliona na vjerovatno drugu vilu koja možda i više košta. Mm-hmm. U pitanju je još jedna poznata porodica, jedan od najpoznatijih sportista, ne jedan od, nego najpoznatijih sportista svijeta sigurno, kaže moj double partner za ceo život. On ovako ovoj rođendanskoj čestitki, bruji planeta, privatna fotka sa Jelenom i emotivne reči na koje nije ostala imuna ni Severina. Što sad, on kako? Severina u ovom naslovu. Novak, kako se ona nikad ne nađe na nekoj mojoj objavi na Instagramu da kaže bravo Panda, kako si to napisao, nego sve... Kako se, šta? Ako ti kad napiše, ili bilo kobe od vas, molim vas, stavite joj samo OKK Seve. Ajde sad da vam objasni, Milice, molite, šta se ovdje zapravo dešava? Ništa, dešava se, pa gledaj ovi što se tiče te rođendanske proslave, nekako... Danima se piše, od ponedjeljka u stvari se piše o toj proslavi, tačnije od... Ja to juče, da? Da. Juče. Od juče se piše o proslavi u Beogradu. Nekako je bilo dosta onako i poznatih ličnosti. Mislim da je Stevan Anđelković pevao na proslavi, ne znam ko je još bio tu. Je li bio ko poznati? Bilo je dosta snimaka po mrežama i fotografija. A što se tiče Severine, ona je odgovorila u komentaru, stavila neko srce, nešto nije ni bitno, mislim, kao i mnoge poznate ličnosti kojima je bio lep prosto i gest od strane Novaka. A zašto nisu ostale poznate ličnosti? Stil. Pomenuti bilo, da, pa vidi, znaš što ti je. Da privučemo malo. Severina je uvijek nekako zanimljiva za ljude, da pa onda više klikova. Jeste, pitalo se. Hvala Severini na mnogim stvarima. Stvarno. Inače, Novak Đoković je porijeklom iz Crne Gore, iz okoline Nikšića. To ti je stara Hercegovina. A znači, Severina voli Hercegovina. Hteo da kaže da je Đoković iz Crne Gore. Ne, nego da Severina... Više nije hteo da kaže, nego da je... Ne, nego da Severina voli Hercegovina. Pored Severine, to je sad jako važno, znaš. Da. Ne, ves, objasnimo post for. Čestitamo im. Da, sve najlepše. Nole i Jelena su super. Da, stvarno, jedan... Jedan pozitivac. Da. Nole, legenda. Eto, to je to. Čuo sam i da se obratio našoj reprezentaciji. Jeste, tačno. Zapravo navijačima i reprezentaciji poslao poruku na onoj prve utakmice. Da, inače, ta poruka, ja mislim da je on morao to da plati. Zato što, kako se zove... To nije uobičajena praksa, jel? Da, može da se oglasi ko će na početku, kao bilo koji brend i sve to, znaš kao, a on je to platio da im se oglasi. Nije on kao rekao, ja ću da se oglasim, on je rekao, ti si Đoković, evo oglasi se, znaš. Tako da pretpostavljam, ja ne znam, nemam informaciju, ali mislim da je on platio to da bi se on njima obratio, tako da svaka čast, poštovanje, mi ćemo otići na kratke reklame. Nećemo onda. Pa tako sam čuo. Tičica mi javila. Onda ništa ne. Brzo se vraćamo i nastavljamo sa pričom. Dobro. Joj, nije lako, brate, već. A zašto si uzao ovaj sit od auta, šta je? Joj, brate. Neki volan? Kako? A neki volan. Evo, vozi mi ovdje po leđima ovo, pravo da vam kažem, dragi gledalci. Ušte, dobro. E, rekli su da moraš da se vratiš 15 minuta. Dovoljno. Aha. Sve nam je teže i teže u ovoj emisiji. Znate kako, u ovoj emisiji je stvarno dosta teško ponekada. I mi smo rešili
da dok su nam gosti tu i mi njima, jeli sad u ovom slučaju možda malo vama masiramo mozak, da se i mi masiramo. I onda imamo ovaj... Ja sam jedan... Ali ja sam zaključio jednu stvar, da si ti toliko jedan sebičan lik. Znači, on je doneo master samo za njega, a nas... Ono, tu je čao, a ja što se lovim ovde, na ovome ovako, što će moja kičma da strada na kraju ovde. Zele, vidi. M glas, M ću bez kičme ostati, dobra, M sve živo. Dobra znači. Vest za tebe je što ciklus jedan ovih masiranja traje 15 minuta i ako ostaneš do kraja emisije, ti ćeš se sigurno izmasirati. Ako budem živ do kraja emisije, ko zna šta, znači, ovde ćemo, je sve moguće, znači. Svi ćemo da se mijenjamo na po 15 minuta. Tako da vi, da, tako da vi izvinite ako ja budem malo... Čekaj, ali ako idemo redom, znači sljedeći je Candy, to je još onda 15 minuta. Dobro, ali brzo je to. Da ti si za pola tog dugo. A ja sam dođe red. Pa ću onda Milici da prepustim. Evo, ja ću da prepustim Milici. Pa ja na kraju, onda ništa. Ti si propalo. Ćao. E, dobro dan svima, dobrodošli. Vratili smo se nazad. Zele i Milica Krasić sa nama. Najbolje što je Pink RS ima da nam ponudi, objasnit će nam... Izvinimo. Tačno je pukli. E, jesi čuo život. A, imaš ovdje. Tu sam napad nešto. I samo još ovdje ti fali. Tačno je puklo kao... Neću, ajde. Jer tu postoje neke opcije, nešto. Candy, daj drmni tamo nešto. Evo ti kao malo brže. Pojačaj ti to, znači. Uključi da gubije struje. Evo, šta se desilo Slobi Radanović, čoveče? E, pa... Malo je rukicu povrijed. Rekio da. Pa to, mislim da je objavila Jelena da je to već neki treći, četvrti put da je lomio ruku. Treći, četvrti put lomio ruku. Jeste, i tu su neki fotografije. A kako je polomio? Na kom mjestu? Jel na istom ili? Na istom. Pa što ide na to mjesto? Da, fotografije su u tekstu iz bolnice, mislim da čeka operaciju. Da. Dobro, ona mi se malo... malo našalila u opisu, evo, samo scrolli dole da vidiš. Kaže, počele kontrakcije, brojimo sit. Dobar je slova. Dobar je slova, ova majica mu isto dobra. Pa da vidi, ti kad bi ovako ostavio sliku... Da. Stani, sačekaj. Mogao bi i panda tako da se slika. Vidi. Ne daj Bože. Ne daj. Evo. Eto. Da. A šta mu se desilo? Šta se dešava? Kako je ruku povrijedio, brate? Pa nije poznato kako je povrijedio ruku, samo sad radi se o tome da čeka tu operaciju, da je došao do povrede, da je on sa gipsom čak išao na neke nastupe i to. Ali sad pričam sa Zeletom, najavljeno je njegovo pojavljivanje na nekom otvaranju. Jesi večeras, da. Nećemo da pominjemo sada, nebitno, lokalno. Otvara se restoran jedan, da, lokal kafić. I sad verovatno neće doći to pojavljivanje. Jel se danas operiš? U bolnici. Ili se operiš? Ja mislim da danas operi. Da, ja mislim da operiš. Može već i operiš. Ja. Brzo oporavak ono. Slobo, želimo ti brzo oporavak, brate, gdje je baš tu ruku s kojom se mikrofon drži. Malo dobro, ajte. Biće to valjda sve. Ma može on i slijevom. Kako je njemu recimo kad pjeva, jel mu čudno kad drži slijevom rukom mikrofon? Pa ne znam. Čudno je sigurno ako gleda u desnu stranu pa ovako. A možda je ljevak? Možda je ljevak. A možda mikrofon možda stoji na stalku pa... E, bravo, da. Pravo si. Dobro. Eto. Pozdrav za Slobu Radanovića. I to smo ali još. Malo, nadamo se da će se brzo oporaviti. Mi njegove pesme izrazito volimo, poštujemo, cenimo i uvažavamo njega kao umetnika i njegov umetnički rad. Tako, tako. Jeste. Desilo se još nešto što je zaintrigiralo javnost i sve posetioce portala pink.rs koji iz minuta u minut prati kako živote učesnika elite, tako i živote njihovih bliskih ljudi. Osoba koja se ne nalazi u ovoj sezoni realitija i bez koje, kako kažu, njena ćerka bolje poprilično funkcioniše tamo, to neki ljudi kažu. Ne znam sada da li su svi saglasni s tim mišljenjem ili ne, ko kako nisu, gleda. Ali ima sigurno nekih 42 do 44% ljudi koji su se izjasnili da se ona... Tako sad jeste. Dobro, zato što juče bilo nije 40, do toga, do Marije, nego do njenog trenutnog stanja, mislim. Ne mora da znači da je to baš... Da, trenutno Miljino stanje znam, super izgleda. Znam, jasno, ljudi kažu, kao naš, evo, viš kako kad Marija nije tu, to je neki, to su isto neki gledalci koji to komentarišu, a s druge strane, Marija je imala jednu, jeli, nelagodu. Da, pozvalo je. Jeste, pozvalo je, završila u urgentnom centru, mislim, one, žena se bori sa bolešću, jednom teškom. Mi smo pisali o tom njenom putu na Eginu. Ona je isto bila u manastiru Svetog Nektara Eginskog, gde
je poznato da ljudi odlaze da se mole za izlečenje od teških bolesti. To smo upratili smo Nikolu Roklića na tom njegovom putu, humana misija i ta cela koja je bila. Tako da ne znam se tačno što se desilo, slošilo i se, ona se oglasila, rekla je da se sada osjeća bolje, da je bilo jako loše, ali nije otkrivala tačan uzrok tog lošeg stanja. Da li se to povezano sa njenom bolešću ili ne? Ali kao i sobi, tako i Mariji, pružamo podršku. Ja Mariju Tomić obožavam. Pozitivac jedan i fali u realitiju. Ona definitivno fali, dakle. Da li fali Miljani, ne znamo. Miljanine! Da li se Miljana s tim složila, nismo sigurni, da. Mada i neko čudno vrijeme, brate, ja mislim da i do vremena, da zato još više ljudi se desi, jer je prevruće, sve je vruće i vruće, svake ljeto će biti vruće, ovo ljeto je već danas najavljeno do 36 stepeni. Tako da nije lako. Eto, tako da nije lako funkcionisati po to, pogotovo ako imaš bilo koji drugi problem. Jeste, evo, mi ovdje izginu smo isto. Jeste. U svakom slučaju, kao što rekao, meni Maki fali u reality, ova žena je toliko prezanimljiva, da se što pre oporavi i da joj bude dobro, od srca joj to želim. Pa, Bože zdravlja, da je gledamo od septembra, u nekom realityu. Marija, uz tebe smo. Apel za DJ Žeksa i Milicu, da je dovedu kako zna i umeju, znači. To je to. Šta molim, još jedan naslov koji je bio veoma interesantan. Pa na njega ćemo, nego imaju više povezanih. Više povezanih. Da kliknem i ovo, ali u pitanju je Darko Lazić, šta sam kliknuo, ne znam, nija. A, njegove neke... Ajmo ovako. Sad Kendi otvori njegove ljubavne poruke. Evo, da. Ima li i toga? Ima. Darko Lazić kaže, šok, udala se majka Darka Lazića nakon 3 godine od smrti prvog supruga. Sve organizovano u tajnosti, a evo zašto njen sin nije prisustvovao ceremoniji. Pa dobro, ako je bila tajna, možda dečko... A Nino sam čuo, a ne, ja sam čuo da kad zoveš Darka Lazića na svadbu, da je to 12.000 eura, onda ko će ga zvati? Šta se dešava ovdje? Hoćemo malo približimo ovo gledalcima, naravno... Juče pisali, to je bila nekako tema dana, udala se majka Darka Lazića i znamo da ona ima u Austriji, mislim da je tog svog partnera sa kojim je već neko vreme u emotivnoj vezi. Darko se povodom toga oglašava i podržao je tu vezu, međutim, on se oglasio i na ovu temu i također se i njegova majka oglasila i na kraju ispalo da su to samo bile glasine, da nije došlo do tog tajnog venčanja i da nema ništa od toga. A Darko je inače trenutno na nekom letovanju sa suprugom i s decom, tako da i on se oglasio i rekao da od toga nema ništa, dok je on živ to se neće desiti, meni sad to nije najjasnije. Podržao je, a dok je on živ neće desiti. Prvo je podržao, sada kaže to se venčanje. Dobro, možeš da imaš momka, ali nemoj da ti bude muž, možda je tako mislio kao. Da bi se u vremenu nešto promenilo, moguće da jeste u tim odnosima. Da. Zele, imaš li ti neke? Pa, da ti kažem nešto. Nisam znao da je Darkić tako opasan. Zamisli, dok sam ja živio, to se neće desiti. Možda je mislio da se ne... On je uvijek bio nekako open mind, znaš, svestran. Nasmijan, otvoren. Nasmijan, otvoren, da. Čudi me da je tako reagovao. Možda se šalio, možda se zezio. To je dao za Pink, jel da, izjavu ili kako je? Pa ne, generalno za više medija. Za više medija. Kao izjava, tako da sad... Ono što sam ja pročitao neke komentare povodom ovoga jeste da je bilo tih nekih dušebrižnika koji su prokomentarisali kao pa kad se preudala, kao znaš pa kako sad odjednom to, pa kako ovo, pa kako ono, znaš uvijek ljudi nešto komentarišu i nešto im smeta, međutim neke Keva živa i zdrava i treba da, mislim, ako voli voljena neka i Dare da peva i Ćao, bre šta. Kad može Darko da se ženi 500 puta što ne bi mogla imati. Što ne bi mogla imati. Da. Veliki pozdrav i za njih, neka uživaju, neka se vole, neka se podržavaju međusobno. Jeste. Mene sve da živo interesuje kakva je to povezana vest koju imamo, a ima, jeli, tiče se ovoga. Pa to je to, spomenula je sam. Da ste sve ispričali, da je rekla... Jer su se svi redom oglašavali. Do venčanja. Pisalo se da će doći do neke velike svadbe, svadbenog veselja, ali... I to je sad... Umano vremena da ne bude isto na čekić, da ne bude na venčanju. Tako da... Da, zamisli to. Ili je stvarno u tajnosti bilo, pa niko ne... Ili se stvarno nije desilo. Može samo papirološki nešto. Može samo papirološki, da. Recite mi meni, jel vi jedno čekate da probate ovo? Da.
prvo ćeš ti da isprobaš, pa ćemo mi... Jo, vidi koliko mi je dobro, čovječe. E, dobro je, dobro. Očekujem sledeći put kad dođem, full tretman. Od masaže, i do dole lavor neki sa ribicama da stavim nogu. Pa, pa. Pa ne znam šta još može to da bude. To bi mogli uraditi. To bi mogli stvarno da uradimo u pravu, si dobro si nam ideju. Da, da se stvarno ne mučimo ovdje. Je li ovo domaćinska kuća ili nije? Ovo je ozbiljna domaćinska kuća, tako da ćemo te zele poslušati. Dečko koji je... pa nije on bio loš, mislim, u reality, u smislu, dobro je iskoristio svoje vreme tamo, pozicionirao se gdje treba da se pozicionira, ljudi sada znaju za njega. Da, spominjali smo ga da je bio u nekim raznim odnosima povezivan, ali da ništa sad tu nije toliko bilo. Ali evo da vidimo šta je zapravo bilo, jer sačekao ga je pakao posle Elite. Gačiću žena zabranila da vidi decu, gospođa mi se ne javlja, uopšte mi nije jasna. A evo, da li ga je zvala Ena Janjuševa, bivša žena? Da, da, ovaj, pa da, mi smo uradili ovaj intervju sa Gačićem nakon što je napustio Belu kuću. On je tu otkrio, progovorio naravno o aktualnim temama i dešavanjima iz Elite. Njega su povezivali dosta sa Teodorom Delić i nekako je on bio taj deo ljubavnog trougla bebica Delić. Delićka. Da. Jako je htio samo Delić, bebica nije htio da je moguće Dele. Moguće da je zbog toga njegova supruga ljuta i da ne želi da mu se javi na telefon i da ne može zato da vidi dete, ali mislim to je sad samo nagađanje neko. Saznaćemo naravno detaljnije na tu temu šta se dešava. Znači, pratimo. Gačić ulazi u sljedeću sezonu. Ja to ne znam. Da vidimo šta se desilo, da. Da vidimo šta se desilo. Dokle ste dogurali? Čekaj, je istina da je Stefani bacila oko na Zolu? E pa, nekako si nas slučajno probacio i na sljedeću temu. Evo je. Jeste, jel da to? To sam nešto čuo, ovaj, kako se... čekaj, ne bila sam u njezom. Ja, meni žao mu njezom, taman što je istetovirao. On mučenik, zaljubio se. On je zemljivo, što on je nju zaljubio, odlepio za njom, čoveč. Što je bilo, ona ga... Jao, brat. Pa Zola ti je... Zola će iskoristiti kao seksualni objekat. Šta oni vide u Zoli? Aj sad moram ti mi reci. Šta, pa vidi, Miljana ga je često hvalila. Miljana ga je često hvalila, rekla je Zola je nikakav, sve ovo najgore, ali je najbolji u jednoj stvari i onda to vjerojatno žene čuje. Da će obrni, okreni se s oko seksa vrti. Nije rekla da to nije tako. Nego? Ima neki baš klip, gledala sam onako slučajno na TikToku. Gledao sam ja razne klipove, nek delovalo je kao da je na to. I ona je baš rekla njemu kao nisi ti najsavršeniji ljubavnik i ovo i ono, kao bolji su od tebe, ne znam kog je sve Darijan i ovaj i onaj kog je nabrala. E, ali tako Darijan i ovi se cimuju, Zola se nekako ne cima. Zola leži, pruži se ovako jeste, kao zvezda. Da. I završeno se. Dođi. Pa moj red, bre. Milica, nemoj molim. Ne. Ja ću Zeletu da prepustim. Što? Slobodno, probaj naša gleda. Probavam to. Masaža, ozbiljno. Nije mi to baš sigurno. Dobro, da li neko želi da se masira? Ja ću. Hoće Candy. Ajde. Mogao bi Zele da isproba, on kaže da... Pa će onda Zele, svi ćemo. Da, svi ćemo, tate da. Svi ćemo, mi kao bogu domaćini, prvo vama da pokažemo da nije ništa... Nisam sigurno da li je to sertifikovano i odobreno. Pa šta si mi dao kad si pokvario, jel? Kako? A? Mi se podmeće nešto. Ko zna šta je kliknuo u trenutku dok si... Lezi bre, na to iću. Munjez. Da, ispalo je odavde, čovječe, kako si ustao. Žalim ga. Što? Pa, eto vidiš. Ja ne znam šta se... Ajde da i njemu on se oglašava često, jeli, javlja se i komentariše da, sve. Da, da. Bio je u ovoj nekoj, u nekom prepucavanju sa Lazarom Jeremićem. Pa nemam pojma, da, on... Pa on se često oglašava na ovu temu Zole i Stefani. Kada se prvo oglasio, kada je to bilo na još uvijek na klimavim nogama, da li će biti nešto ili ne. Meni se čini da i dalje na klimavim nogama. Da Stefani neće pasti na Zolin šarm i da tu neće biti ništa. Ali ovaj prevario se izgleda, rekao je da on stvarno nju voli, da je zaljubljen u nju, ali da ga je ovo mnogo razočaralo, tako da... Sad, posle ovaj reality, što će biti, to ćemo da ispratimo. Ništa ali, to neće biti. Ali mislim da je Stefani već prešla ovaj, na drugu stranu. Tako da. Ne, dogod je Miljana Kulić tu, nema šanse. Veze Stefani i Zole, nema teorije da uspe. To nema Miljana šanse. Se pita. Pa Miljana će tu na kraju... Miljana? Ona će da preotme to stvar u svoje ruke i čao. Ona će to da razbuca sve i opet će sa Zolom da bude. E, a, mu nje... a što se tiče te to važe, rekao je, on će tu da dopiše Sara Marbella. Najasa slovo. To je dobro, tako je. To je. Zaljubiš se i poželiš da, da istetoviraš nešto što te asocira na tu tvoju jeli, ljubav tvog života, zato si odabrao da istetoviraš nešto. I onda preacrtam. Da bi se uvek setio, tako je. I onda to iksiraš ili samo dodaš neka slova i pretvoriš to u nešto drugo. Dobro se snašao u njez,
Čekaj, bre, ovo mi nje zima slične naočare kao Candy ili... Pa on njih dvojica malo, su druži se, ne, privatno. Samo boja drugačija. Da, ovo kad smo bili u Beču, kad smo bježali on taksista. Privatno se oni druže, zato i pričamo sad o njemu. Da, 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 inače ideće ne, možda da. Ovaj, okej, šta još reći o njima? Mislim, to je u principu to, jeli? Slušaj, zanimljivo u svakom slučaju. Pratimo situaciju da vidimo šta će biti. Ja sam ti rekao, ja lično mislim da od toga nema ništa. Mici ti me ispravi ako grešim, ali ovaj, ja mislim da će Miljana pa Izola ja koliko večeras... Da. Ej, do kraja nedelje akcija ima da padne 100%. A zar nije onda to najveća ljubav? Ja ne znam kako ljudi mogu da osporavaju ljubav Miljane Izole. Oni su već 7 godina u kakvom takvom odnosu, ali su oni stalno tu i kad se god sretnu nešto se između njih desi u kojoj god da je ljubavi bio Zola ili bila Miljana, oni su opet nekako nešto. Stvarno jeste 7 godina. Znaš šta je 7 godina, tako da ja mislim da je to najveća ljubav u realitiju. Jel beše matora najduže u realitiju? Da. Najduži staž ima u realitiju. Najduži staž ispred kamere na svijetu, ne da, samo kod na nas. Svijetu, tačno. Od svih realiti učesnika u svijetu i to ona ima najduži staž. Od svih ljudi pred kamerom na svijetu. Mili, znači... Doduše i Miljana je tu. Ali Miljana, ču Miljana, matora vodi, vodi i nasprem lepog Mići, nasprem svih, tako da, eto, čekamo tu Guinnessovu nagradu. Kad smo kod Guinnessove nagrade, neko ko ne mora osvojiti Guinnessovu nagradu, ali se nadamo da će proći grupu fudbalera reprezentacije Srbije, momci zarađuju zaista dosta, jedan koji ne zarađuje sigurno najviše od njih, ali zarađuje i tekako, i sad ćete vidjeti koliko, kaže, od cifre će vam se zavrtiti u glavi, evo koliko Nemanja Gudelj zarađuje, i to na nedeljnom nivou. Trećina ćerka je dobro birala. Aj šta mislite, hoćete da lupite cifru, Milica zna, Milica ja ne mora reći. Ja bih lupio, ajde. Ajde. Evo zele protiv. Ajde. Na nedeljnom nivou? Ne, da. Koliko misliš da je realno da jedan futbaler zarađuje? S obzirom, evo, mogu ti odmah reći da on nije u ovaj, trenutno da se bori za zlatnu loptu kao najbolji futbaler. 100.000 evra. 70. 70.000 lupi ti, ajde. 100.000. Pa ja znam koliko je vidio sam. Koliko je? 78.846. Znači, panda. Tačno. Panda pogodio, panda plaća kapu. Ali tu se, da, otprilike. Panda je pogodio, on časti. On časti. Ali, vredi, ja danas ovde njima pljeskavice, pokupujem ka vama kafu, može, ajde. Ej, nama kafu, kredit. Njima pljeskavice. Ej, svaki put. Samo nemoj da vas teraš, da se probamo. Ne mogu da veriš. Pa sad, odo ja odavde. E, odo ja. Cijene koliko zarađuju fudbaleri, šta vi mislite, je li zaslužuju? Ja sam očekivao više. Više? Da. Ja. Pa dobro, ja ti mogu reći ali, da se... Kažem, ja iskreno mislim da se Anastasija nije udala zbog para. Mm-hmm. Pa ovaj, ne vjerujem ni ja. Znam, jer ono, i sarađivali smo, znači, ona je stvarno jedna dobra devojka. I njoj ni pare nisu potrebne, ona ima para. Tako da ovaj, ovdje je definitivno ljubav i, ovaj, i mislim da je prosto ona tražila jednu takvu osobu. Mogu da vam kažem da radi pesmu. Mogu da ti kažem i da je bomba. Da sam radio intervju, pa sam meni jašao sam sve. E, ja od starta nešto o astrolozi, numerolozi. Ajde, ajde, šta ja kažem astrolozi? Ja sam intervjuje silno ovih dana, pa mi to zapalo pamet. Ovaj, znam da je jedna žena koja je astrolog i numerolog, Ružica Kralj, baš rekla da će Anastasija sljedeće godine ovaj, definitivno ono, biti trudna, znači da će se poroditi ili šta li već, možda već i krajem ove godine, tako da možda ta pesma malo i sačeka ako jedino ako pre toga ne izađe. Pa vidjet ćemo, ajde. Pojma neka... Trenutno je u Gezel Kirchenu. Čekaj da se završi Evropsko prvenstvo. Tako, pa ćemo lagano, jeste tačno. Da, ova, inače, hoću da vam kažem da Mbappe se valjda dogovorio da će mu plata nedeljna u Realu biti 580.000 evra. Nedeljno? Da, nedeljno, bez bonusa, bez ičega. Tako da želimo mu da izdrži. Ako mu neka bude to previše para, može s tobom da podijeli. Razumeš, brate, 500.000 mjesec, nedeljno. Ne, nego 600, 580. A, dobro, ajde. Aj ti, 80. 500, 600, ajde ti. Ne se pidlači, brate. E, brate, šta mi radimo? Šta mi radimo? Ti, ali dobro, šta smo mi Bogu zgrešili, da nas ovako kazni, umjesto da smo išli da igramo futbal. Ne budu svi plaćeni toliko, brate. Mnogi igraju za dosta manje. Nego, ima ovih koji trče za džabe, brate. Ima više njih, ja ću ti reći. Ja to ti nešto meni, ja trčim za džabe, ja čak plaćam da bi trčio. Ima ovih što plaćaju da trče, dobri moj zele. On čovjek da pare i kaže, ovdje, evo ti liva da trči 40 km. Da. Hvala vam. Hvala vam. I svi su pobednici. I svi, brate. I plus sam srećom, brate. Sada.
Dobro, lepa jedna priča, želimo njima. Malo pre smo mi, ne znam da su bile reklame ili nismo ni ušli u emisiju, pitao sam vas za ovu Draganu Mirković. Jer opet je nešto sada u nekim, u nekim vestima. Nije zašto je nešto kao da sedim kod kuće, plačem. To je na da, iznosi neke detalje, sva što je doživljavala, šta to znači, šta to treba pa, da... Pa slušaj, ti kažem, mislim... Mislim, oni sada, meni nije delovalo kao da će se od toga napraviti neki potencijalni top, kao iznošenje tog, jeli, prljavog veša. Vakno je koliko se hype digao. Aha. Mislim da se ogroman hype digao i ja mislim da bez obzira što je to tužna jedna vez, da kažemo, razvod je uvek, naravno, ono, bolno i loše, ali mislim da je to i sa marketinške strane gledano, možda je to sad glupo što ovako kažem, ali to je istina, mislim, show business je takav, nekad je to i dobro. Digao se ogroman hype, tako da ja mislim da niko to nije ni očekivao. Prvi, možda smo malo i mi novinari doprineli tome da svakog poznatog pitamo šta misliš ovo, ne znamo, i nekako se namestilo da se svi razvode u isto vreme, pa je nekako to bila... Kao da se dogovorili, ne daj Bože. Bukvalno kao da su dogovorili. Tako da, što se Draganice tiče, verujem da je nije lako, jer je ona jedna porodična žena, ona je žena koja je jako stalo do porodice, do svega, ali ja sam siguran da će se ona uskoro zaljubiti i da će ona sigurno naći nekog, pošto već čujem, raspituju se neki frajeri. Već se neki frajeri raspituju, znaš, neki biznismeni, slobodni su do duše, nisu zauzeti, ali vidjet ćemo ko će imati sreće i da li će imati sreće. Nama samo neka da luster i mi smo zadovoljni. Ja ništa više ne tražim. Koji oni žmirnice sa onim kristalima? Koji god hoće, svaki je ovako vrijedni. Koliko hoćeš? Otićemo na kratke reklame, nastavljamo jako brzo sa pričom, čućemo nakon reklama i pjesmu koja je podrška reprezentaciji ove godine, tako da eto, malo smo ih spomenuli reprezentativce, da se ložimo za sutra, sutra se igra, jel sutra? Preksutra. U četvrtak. U četvrtak sa Slovenijom, tako da eto. Jeli, kako vam se čini tekma od nedelje? Vrhunski. Vrhunski, jel da? To sam oduševio. Top, top. Ja isto. Oduševio sam igra. Žao mi Filipa Kostića. Pa... Ušto mi je žao što mu se ono desilo, ali... Meni je tu kriv ljekari koji su rekli da je on spreman. Jer on bio povrijeđen, pa ne ozbiljno, oni treba da procijene sad. Pa dobro, da, ali gde baš sada mu se desi. Znači, prva utakmica i baš sve to, mislim, baš mi je krivo. I poslije kad je plakao i ostalo. A čekaj, a reakcija Pixija i Tadića? E, valjda je sve okej, okay, jel tako? Ajmo. Hoćemo neki sportski. Ajmo na kratke reklame, pa se onda vraćamo. Ajmo na kratke reklame. Kakav legendarna pesma. Da, ne može 4-4-2, ali eto. Ne može baš 4, pa oni su mu rekli, ali on je odigrao šta može. Ako je ovo rekao, to nije dobro. Ako je ovo pesmi otpeo, to nije dobro. Jedan drugi mi je skoro bacio foru da nemamo krila, pa će možda iskoristiti. Pa zato ne može 4-4-2. A, zbog krila, jeli? Da. E, Zele se masira trenutno sa nama u studiju, Milica Krasić, Pink RS i Zele, koristimo sadržaj. E, uplašio se, čekaj, evo da vide ljudi iza. Ja, gledaj, nemoj, vrati se, molim te, ja gledam kako masira u prazno bez veze. Prazno. I ja, je li dobro, Zele? Odlično, super stvar. Super stvar. Ja ne znam šta je to, Sale donao, znači svakom čao. Ovo je vrhunska stvar, Sale, care, spasio si nas. Ponudit ću mu 100 eura da nosim ovo svuda sa sobom. Jeste, pa što više se plaćaju, što da plaćaš više masaže i ostalo kad može više ovako. Tako je. Čudi me da panda ne voli da ide na masaže. Obožavam. Posebno su maserke u pitanju. Ne mogu baš da ti pričam. O masažeru. Žena ne gleda. O masažeru treba da je Zele. E, možda ima neko ko nije ispratio izjavu Dušana Tadića, to kad se desilo, upustit ćemo još jednom čisto da ljudi vide o čemu se radi. Ako može, na kratko samo, pošto se ljudi nisu shvatili šta se dešava. Ko nije shvatio? Pa ima ljudi koji nisu. Kako ste vi prihvatili odluku da ne počnete meč? Kolad, ja to što možda hoću šokolad mi. Zadovolim mi. Kako ste vi prihvatili odluku da ne počne? Da, samo da mi pita. Kako mi voli da te pita, jeli, brate? Ajde, šta je ono? Ajde, pusti tako im da vidimo da smijemo zajedno nas dvojice sa ti i ja ovde. To je meni najjače, mi smo ti carevi, pratimo futbol i kao... A ja imam 100 kila, ne mogu da se pomerim iz ove fotelje, ali ja nešto tu ću njemu sad reći.
Jedna simpatična stvarno situacija, ako je ovo rekao, onda to nije dobro. Da. Ne, na kraju su, eto vidiš, valjda koliko sam ja čuo, Pixi je u prolazu prije kad je ono bilo, valjda je sad sve okej, okay, tako sve da je to. To je to. Nadam se da ćemo. Čudno nešto se dešava u našem timu. Deluje mi da je opet neka čudna atmosfera. Znatno bolja nego prošlog puta. Pa sigurno. Znatno bolja nego prošlog puta. Samo da se žene ne spomenu i ne budu umešane u sve, super je. Vidi, mogu biti umešane, samo ne budu mešane. A žene su uvek neka jabuka razdora izgleda. A zašto je to tako? Ne znam, ali to je uvijek... Ko je rekao skoro... Kupaleri su slabi na žene, tako da eto... Neko je rekao kao jedan od bendova koji najduže traje su ovaj... Rolling Stonesi. A nikad nisu imali kao ženskog predstavnika, pa kao... To je razlog jer kao nisu imali razlog za svađu. Šta, družimo se ovo, ono. Ne znam, čak i Bajag je instruktor isto kao. I on je rekao isto, mi nismo imali. Ja, ne znam što je to tako. Ne znam što je to tako. Milice, šta ti misliš? Šta se tačno desi? Šta se tačno desi? Pa žene pomute pamet. Zašto je to? A zašto? Jel njima kao, ako je sve u redu, dosadno, pa kao, ajde nešto na, kao, čisto da bude zanimljivije. Pa nije njima dosadno, ali žene su im došle glave, izgleda. Šta da ti kažem? Dobro si ti to izanalizirala. Ja ću ti reći, ti si to veoma dobro na ovde. To se nekad apetiti po igri, takođe. Zele, kaže. Što se to desi, Zele? Pa slušaj, ti kažem, znači, evo, Milica je sve objasnila. Jeste. Po kratkom onako. E, kratko, evo, ali lepo je rekla, taman napravila dobru uvertiru za ovo što sledi, a to je da je jedan reper potpuno pomahnitao, pomutila mu je pamet izgleda, ne znam kako. To su te mlađe devojke. Čim imaš mlađu odmah vidiš pomutiti pamet. Nekako je ona manipulisala s njim, samo treba saznati kako, na koji način. Čekaj, vi stvarno verujete da su njih dvoje bili zajedno? Ja sam pomislio da možda jesu. Pa ja ne znam zašto ne bi. Što ne bi? MC Stojan, ne znam koliko djevojaka je izjavilo da je bilo sa njim i onda, znaš kao, ne bi me čudio. A, nisu bili zajedno? Ja mislim da je ovo bila marketinška fora. Što bi bilo marketinška? Ja mislim da su onda svakako... Dobro, da je bilo marketinški trik, da. Ali ako je bio marketinški trik, što onda svakako ne bi bili zajedno, nije mi, znaš. Lijepi su, baš su dobro obmanuli sve, mogli biste nas... Kao, zamisli, leže jedno pored drugo, ono, skroz goli, ali kad nemoj ništa, samo da kažemo ljudima da smo bili zajedno. Da. Šta se tačno desilo? Ne znam, kaže, reper totalno pomahnitao, Ša lupao na vrata, ovaj, MC Stojan lupao na vrata, Zorani Mićanović urlao i traži oproštaj, komši odmah pozvale policiju. Kakav oproštaj, zašto, čega, šta Ša ima to? U Šapcu, je to u Šapcu bio. U Šapcu te sada. Pisalo se da je ovaj Zorana raskinula s njim zbog prevare na Kipru, da je on tamo bio sa nekom drugom devojkom. Ja sam vidio na jednom story što je podijelio, snimio je kao on i 12 djevojaka i rekao kao, Zorana, izvini. I posle toga ona objavila story kao da obraćaj bi se valjda više u životu, šta je bilo. A dobro, znaš, na osnovu toga mnogi ljudi zaključuju da je to samo šaler, kao ko se još razračunava tako, koji ljubavni par je što deli preko. Ma dajte, znači Vazon je bio, ne znam na kom slavlju se beše pojavila Zorana i kaže, pitali je nešto za MC Stojana, ona kaže kao pa umoran je, nije mogao da dođe, mnogo radi, sad odmara trenutno. A Stojke na Kipru, odmara. Ona nije ni znala gde. Stojke na Kipru odmara, brate. Stojke odmara na Kipru. Ali evo poljubac usta, pa ne mogući da se ljube usta. Pa drugarski. A da nisu zajedno. Drugarski? Je li to normalno? Da. Pa za njih je normalno. A za njih je normalno. Dobro, pitam samo. Okay. Za mene nije. E, dobro. Zorana nije htjela da se javi Stojanu na telefon. Ma nije htjela ni da čuje za njega, ni da ga vidi. On je zvao i njenog tatu i njene drugarice i molio da ih spoje sa njom. Međutim, oni su mu rekli da će joj preneti. Šta da će joj? Prenet će joj, kao ti reci šta treba. Ja ništa ne čuje, on uživa, treba. Ja ne mogu. Ja tačno znam kako se ti osjećaš sada. Ali znaš šta, ti vidim da si mi ti ono ladovina sad neka. Posle na masaže, vjerojatno ću ja biti kasnije ono. Potpuna ladovina, znaš. Zohvati šta je zem. Da, ajde da ništa ne znam, mislim, koji se srećam. Ništa pa nešto, došlo je do remećenja javnog reda i mira, reagovala je policija. Nisu ga priveli ispred kuće Zoranina, ali u Hrvatskoj su ga priveli. Sačekali tu nije uspio se spasi, tako da. Mučna policija, s kim sve ima posla, s čim sve ima posla. A što oni su njega jurili od Srbije do Hrvatske, jel? Ne, to je drugi slučaj, ovo je granica u pitanju, ali to je opet na Pink RS-u, nećemo sve da otkriju. Granici su ga priveli? Da. Što?
Pa nisu ga priveli, nego su ga i moja blizak susret sa policijom. Ima ali nećemo sad da otkrivamo. Joj, nemojmo, ajde da odemo sa svidom. Onda ljudi neće da klikću i da čitaju. Uđi tamo, počitaj sad odmah, otkri iste sekunde. Nađi tu reč. Ajde, idemo. Znači, da, ovo je šok. Nisam da mora sad odmah, pa je bilo. Šok, ukapšen Justin Tiber. Joj! Ona je pobrkala. Nije MC Stojan, nego Justin Tiber. Vratite Justina! Pusti spravo! On ni ne snima ništa, evo 2-3 godine da ga nema. Da, da sam Justina, daj, evo što je bilo. Ajde dok Candy nađe ovo vest, molim. Evo ga, jem si Stojan i Justin uhapšeni, šta ti je život? Ja mu da nađem, gdje? Nađi ti paralelu. Mesto prašao, mesto kriminalce da hapsu ni hapse pevače. Pusti čoveka da pjeva, otišao je u Hrvatsku, on bi piva, oni mu rekli. Nećeš piva. I to ti je to, ne, moj pjev. Ne, pa ne, policajci ga vjerojatno pitao imate li što za prijaviti i on je rekao, ostavila me, ne mogu da je počeo da plaće. Imate li što za prijaviti, on kako je iskren, rekao, imamo ovdje malo neke droge, nešto. Šalim se, naravno, zezam se, zezam, ja se izvinjam, stvarno, preterali smo. Ajde da prokomentarišemo Voyage album i pesmu sa Cecom, molim vas, kako vam se to čini, onako ukratko samo nam recite. Poslušajte, kaže. Svaka mu čast, ja sam stvarno u tom fazonu. Komentarićemo samo ovaj duet sa Cecom ili ćemo i Cecu i Željka i sve? Može, pošto je to Ceca i u ovom trenutku prva i druga u trendingu. Pjesma sa Vojažem i pjesma sa Željkom su prve i druge u trendingu. Dva dueta, možda i očekivana, očekivana kako možeš reći, ali ona odavno nije imala dueta i čak ih nije imala puno u karijeri. Šta ti je, kolega? U kratkim crtama, top je. Top je, ovaj, nekako, najviše komentara ima to kao kako ona njemu peva muškarčina, jer kao on je, znaš, prosto ne odaje utisak muškarčina, jer ipak baby face, znaš, da je ono i to. Međutim, ja sam rekao nekoj devojčici od 13-14 godina, on jeste muškarčina, oni su vjerojatno ciljali na klince. Ovaj, tako da, meni se to sviđa. Da sam možda očekivao više, veći hype oko svega i sa Željkom i ovako, da, jesam, prosto, ono, mislio sam da će to baš da odjekne, da će to više se priča, se sluša više i to sve nije loše, naravno dobri su dueti, ali nekako ovaj, u posljednje vrijeme retko šta. Da. Retko šta prolazi kad je muzika u pitanju. Nešto što ljudi definitivno vole. Gazdele, ovako je stao. U posljednje retko šta, retko šta prolazi. E, slušaj ovo, ja sam iz fazona da svaka čast tom dečku, pravi neku priču, snimio je duet s Cecom. Nema čekaj, a Baka Prasa i on? Pa to ti kažem, znači sada vidiš do te mere, se oni sad, kao sad se kače tu njemu na hype i tako dalje. Ne znam šta bih ti rekao, eto, možda je to isto jedna od marketinških varijanti da se podigne album i da bude slušaniji, ako jeste, super. Vidi, lepo se prozivaju. Lepo se prozivaju, lepo zato... Se prozivaju. Vidi, ne znam šta je, ali to znači ovaj je skrenuo njegove, kao sad će da mu pišu tamo, a svašta, pa će ovi ja to tako... Ja mislim da je ovaj duet sa Cecom Voyage najjača pesma na albumu, iskreno. Nisam mnogo slušala album, ali... Kao, ne znam u ostale pjesme, ali ovo je najjača. Neću sada da dajem svoj sud, malo nije okej, ali iskreno mislim da mu je to najbolja pesma koju je snimio ovaj s novog albuma. Ne, super je, super je, super je sve. Što se tiče tog dueta, sad dosta je bilo komentara na album negativnih, koliko sam ja čula i vidjela, a što se tiče dueta s Cecom, mislim da je pokidao trending. Pa mislim, vidiš po tome koliko se sluša i koliko beleži pregled. Vidiš po trendingu, to ti je to. Ajde da se bacimo na nešto što se sinoć dešavalo, jeli? Mislim, sinoć smo dobili neko razrešenje ili možda čak i nismo dobili razrešenje, ne znam, evo, ajde vi procenite, vi bolje recite. Tužbe su nešto s čime se frljaju javne ličnosti, reality učesnici i evo još par nekih tužbi od ove prelepe devojke koja se zove Ermina. Ona je rekla, zlotvoru jedan tužiću ja tebe. Raskrinkala je Rešićku, pustila glasovne poruke i pustila je, ovaj, valjda je njen broj telefona, je li? Javno. Javno objavila. Znaš šta, tu je sad... Ja više ne znam. ...takvih nekih okršaja među njima. Mislim, sve potiče od priče iz realitija. Ko je kome prijatelj, ko je kome radio iza leđa. Sad se oni tu dokazuju ko je veći prijatelj, a ko nije, ko je manji prijatelj, razumeš? Sad se dokazuje ko je kome manje radio iza leđa. Da, i prilažu dokaze o tome, naravno. Mi smo sve ispratili, jednu i drugu stranu, imamo i Ermininu stranu priče i Rešićkinu, tako da ljudi mogu da vide ko... Mislim, da procene sami zapravo ko priče istinu. A da li ovaj, misli, sada Sandra tamo nekako ono izbacila je, nanizala je par nekih pesama koje su lepo prošle
u narodu, slušaju se itd., pretpostavljam i da nastupa. Koliko je sada potrebno da se možda investira u ove priče? Koliko je potrebno? Nisam te razumela. Pa koliko je njoj potrebno sada da se ona investira u ove priče, da ulazi u to? Može to da je, znaš, nekako skrene sa te, jeli, pevačke karijere? Znaš šta, ja mislim da je njoj reality mnogo pomogao u karijeri, ako već gledamo tako. Mislim, pazi, ona je kao učesnica Zadruge dosta se proslavila u tome. Okej, bila je ona učesnik takmičenja Zvezde Granda, sve tu u redu, ali nekako reality je dosta proslavio njoj. Pa da, svakako je popularnija nakon Zvezde. Ona je reality snimala pesme koje su ispraćene na YouTube-u pregledu, milijonski. Da. Dobro. A šta se dešava sad ovdje, meni nije jasno, kod koga je zapravo Mateja spavala? Kod u stanu kod Marka Đedovića, da. I Sanda je Rešić? Ne, kod Đedovića. Kod Đedovića? Pa dobro, sad gledi, tu je, ja sam razgovarala isto sa Sandrom, ona mi je otkrila da nije njena namera bila loša u celoj toj priči, već želela je da pomogne Matoru i na neki način da sazna istinu, pošto je, jel, Sandra je prijatelj. Htjela je da ponudi prenoćište Mateji, da nju nekako pripremi za suočavanje, da ode tamo, da kaže istinu i da... E sad, naravno, ja mislim da ona nije imala neki viši interes u tom, osim da otvori oči. Sad, naravno, možemo mi da pričamo do preko sutra što može sve biti tu, ali ona tvrdi tako, ja sam tu da prenesem njene tvrdnje. Mnogo si slatka. Nema na čemu, hoćeš da se izmasiraš. E, imam masažu neku zakazanu, tako da... Nemoj da pričaš. Tako da ne bih da rizikujem. Dobro. Ko je sljedeći? Ja. Šali se, sedi nekaj kad tu uključi ponovo ako hoćeš, neka ti ova emisija... Ne, uključi ponovo. Pamti ovu emisiju po tome što si se dobro izmasirao do ova ciklusa po 30 minuta. Ovo... Novo, jel? Da. Upalimo more to crveno, neka zgreje malo što ima veze. Upaljeno. A, crveno je zagrejanje. Crveno imate greje. Nekamo. E, vidiš, sad ugašeno, upaljeno, cijelo vrijeme grejanje bilo. Sve vrijeme upaljeno grejanje. Pa je sad upaljeno. Vidim ja nešto mi toplo. Je li sad upaljeno? Jeste, neka, pa ljepše ti i prije ti je bilo. U prošlo ozbiljno. Dobro, kad smo kod termine, ajde, kad smo kod termine, da vidimo čemu se i ovdje radi, tično možda Milice ti pomoći. Meni, zašto kažem, ništa mi nije jasno. Kako sada, otkud u priči Ermina, Asmin, Pita, tetoviranje... Konfuzija. Totalni cirkus su napravili, evo, stvarno. Asmin se obratio, City, njih dvoje liče, čovječe, gledaj majke. Kurijem ti se, to sam sad pomoći da kažem. Pogledaj ti ovdje. Ako šta znači, živit ćeš duže od mene. Kažu, kad kažeš nešto prije mene, živit ćeš. Nemoj zezaš. Gledaj ovo. Ozbiljno. Samo mu prebaci kosu. To je to. Aha, i jagodice. Jagodice? Pa malo jagodice. Malo su njoj jače. Nekako je njoj... To. Okej, šta se desilo? Sita, beznosućeni monstrume, Anelina sestra udarila na Staniju. Asmin hitno reagovao, stidi se svog majčinstva, kad tad ćeš polagati račune. Uff. Pa mislim, znaš kako, to je njihov taj sukob datira od kad je javni rat, jel te, od kad je on rekao da je bio intiman sa njom. Mislim, ona je Anelina sestra, to znamo svi. Sad kako idu ti rodbinski odnosi, šta mu ona dođe, ne znam. Pa. Nisam baš vična u tome da... Ne znam sad, da li to potpada pod rodbinske odnose ili pod ove... Da. I šta? Svastika. Da, pričalo se o tome da li je to bilo ili nije bilo. Ona je tvrdila da nije imala nikakav odnos sa njim bliži. On je tvrdio da su bili nekoliko puta intimni i tako dalje. Ovi isprozivo i na osnovu izgleda kasnije, kada je ona gostovala u emisiji... Što je li isprozivo... Da. Pa dobro, mislim, svako sad tu ne bira sredstvo u tom ratu. Jeste, točno. Da. On tetovira Stanijem? I da, istetovirao. Imali smo baš i tu vest posebnu da je istetovirao Stanijen lik na ruci. Pa šta će on kao munjez posle da prepravlja to? Pa vidi, on se sad ukazuje Stanije na sve načine, vidiš. Ja bi se ti pa onda istetovirao tako. Za Stanijem? Ne, Stanijem za svoju suprugu. Ne bih. Zašto? Pa zato što nemam ni jednu tetovažu, brate. A i meni je to stvar. I to s razlogom nemam ni jednu tetovažu. Ne bi stetovirao lik, a ni slovo. Slušaj me, druže, nisam istetovirao čerkino slovo, ime ili lik ili bilo šta. A nego meni je. Ne planiram. Zato što mi to nije nikakav dokaz ljubavi bilo kakve. Evo ti šta ovaj radi, ovaj istetovirao slovo, pa sutra napisao Sara.
Možda napiše, razumeš? Možda imamo napiše, mi jednog prijatelja isto što je prekrižio dosta, dosta po sebi. Četiri puta, evo. On sada ide laserski, skida, ispisuje ime. Naredno, šta da se naravno. Šta ti misliš o tako tim muškarcima koji su to spremni? Ne mislim ništa, meni je to sve u redu. Ništa, ali meni, ja... Ništa pale bubicama. Da, nema veze, bubice. E, se čuje samo to, nam je bitno da znamo. Ne mislim ništa, ja to podržavam, meni to nije ništa strašno, ništa loše. To je, jeli, lepo ako neko vidi razlog da to uradi. Ja lično ne bih to radio, ne želim to da radim i neću to da radim. Iz prostog razloga što kažem ti, nemam ni jednu tetovažu. Broj dva, meni lično to nije nikakav dokaz ljubavi. To sad sam ja tebe istetovirao pa se mi volimo. A u gradskom prevozu sam masu puta kada sam se vozio video i one momente onako da piše ime pa onako X. Bukvalno X istetovirano, onda dole piše drugo ime. Pa isto tako ko da... ako istetoviraš, ne znam, sad tetoviraju manastir, ovo ono, to ne znam, sad sam ja veći vjernik kao što imam istetoviran. Yes. Pa ti si uvek tu, baciš oko kad... Znaš kao. Uz tebe smo. Bože, ništa, to tetoviranje me ne interesuje. Ovaj, šta ste rekli, ja nisam čuo, trebamo na reklame ili? Molim. Ti samo na neke reklame hoćeš da imaš jaka kreme da pričam svojim ljudima. Ja makar razmišljam, o našem ljetovanju za razliku od tebe. Idemo na reklame. A posle će da bude šer i bio ovakav i onakav zbog milion reklama. Neka bit će ovakav biti na more, ajmo na reklame. Još malo pa ćemo se sa vama pozdraviti. Ovo je stvarno jedna spektakularna emisija bila, a to će vam potvrditi i Zele koji se masira evo treći put. Sad je uključio i ovo za noge. Ej, daj neku korist i ja od vas da imam. Ne, brate, vidi. Gladan sam, ostao, ajde žeda, nisam, to je dobro. Makar sam masažu dobio. Ostani tu, evo sad će stići neke pljeskavice i nešto da se malo pojede. I svakako moramo još nešto da vas snimimo, da vas iskoristimo. Vidite vi kakav je on, gledalci, vidite vi kakav je on. Fantastičan domaćin. Fantastičan domaćin. Još samo fali da počnem pare da delim u programu i to je to. Ako ovako budem počeo ljudima da... Još da mi počnemo gostovanje, da naplaćujemo i to je to. Može, tako, može. Može i tako. Može i tako. Daćemo vam popis, dajte, daćemo vam popis. Dragi naši, dragi vaši, mi smo došli eto, do samog kraja još jednog izdanja, emisije dva, možda tri. Već koliko sutra ponovo smo tu od 14 časova pa sve do 16. Ali pratite sve ostale emisije naravno koje idu na RTV-u. Večeras emisija Pitam za druga, sve najaktuelnije što se dešava u Eliti u ovom trenutku. Možete gledati tamo, gledate preglede dana i gledate priču sa najzanimljivijim gostima. Ja sam šokiran to malo pre. Pričao sam Milicom sada dok sliče reklame. Jer vidim Ermina, znam Ermina, rekao, to čekaj, ona je totalno promenila lični opis. Pa, i Iva Grgurić, isto. Ko? Ermina? Znači, da, ali Ermina... Samo se ne sjećaš sigurno kako izgledala nekad. Ko? Ja? Ermina. Kako se ne sjeća, mi smo živjeli s njom. Pa, znaš kako, jesmo. Ali ja sada ne sjećam se 100%. E, pa to ja, da vidim sliku. Ja kažem da se on ne sjeća, da. Ja znam da je to Ermina, ali sada verovatno bih Kjeri možda... Kjeri sigurno sjeća. Ne, sjeći ti dobro. Pa. Ti se dobro sjećaš. Neki je bio sa Erminom u reality. Zaboravi. Nemoj Kjeri to da radiš. Jeste, bili su. Bili su oni zajedno. Nije okej to da radiš sad, stvarno. Nemoj. Mene je zanimalo da ja vidim. A ti da vidiš. Nemoj samo, znaš. E dobro. Volimo vas, ljubimo, pozdravljamo vama dvoma, mnogo hvala. Evo sada saznajemo da je Čola prodao vilu na Košutnjaku za više od 1 milion evra. Tako je. A opet me nije zvao da mi ponudi. Ja sam mu rekao, kad god prodaješ nešto, Zdravko, ti mene pozovi, pitaj me čovjek treba. A neće da se cenka. Ti voliš da se cenkaš on je. A i ja nešto. Pa gdje će da živi sad? A šta je njemu 100.000 gore dole? On nema milion, ali bi mu 900 bi mu ponudio. Eto. I bubreg jedan bi mu dao. Nek ide život. Ko zna kad bubreg možda zapira. Dragi prijatelji, došli smo od prilike do samog kraja ove današnje emisije. Imamo li neku konkluziju ili zaključak? Šta se, jel se nešto desilo, uvek ima ti zele zaključak, zaključak je taj da vam nikad jača emisija nije bila i bolja, barem po meni, jer ja sam dobio stvarno skoro full tretman, evo, to skoro full. To je to i sad je na redu završnica. Da. Tako da, što se mene tiče, ej, vidimo se uskoro. Vidimo se uskoro, masažu su svi dobili, došli smo i do... Do samog kraja, Milice, što da očekujemo od portala Pink RS,
Od portala Pink.rs uvek najsvežije vesti, kako sa domaće estrade, tako i iz reality elita, ali i iz sveta, vesti i društva i svih ostalih kategorija i rubrika. Da. Pratite sve najaktualnije, naravno, vesti sveta na portalu Pink.rs. Da. Pratite i YouTube kanal gde možete da vidite emisije koje kolegi, podcaste koje kolegi izbacuju. To je nešto što privlači dosta pažnje i pregleda. Pa vidite i vi, ako do sada niste, zašto ljudi upravo to gledaju. Postoje razlozi. Mi ćemo da vas pozdravimo. Kako se ulazi u trending, brate? Ne znam kako se ulazi u trending, pokušam. Ja moram Candyu da napravim jednu obuku za korišćenje, na primjer, YouTube-a i tako tih stvari koje postoje već jedno 90 godina. Ja ovo kao, tebe i moju kevu mogu da stavim zajedno u istu prostoriju i onda da vam polako objasnim. Ili je on toliko len što bi on rekao, len. Pa gdje je trending? Pa gdje, ovdje spustiš dole do kraja trendinga. Nema šanse da je to tako. Trending, brate. A što je to tu ti spuštam? A zato što si ti to kliknuo vama. I sad dok se ja tebi ovo objasnim, imamo još 35 sekundi. To je to. Do kraja u trendingu. Pa prvi je voljaš sa Cecom. Pa onda Ceca sa Željkom. Ceca sa ovim, onda Teja Nući Bebo. To. I onda ono što, znači meni je loše što su na YouTube-u krenuli ovi shorts kao na TikToku, jer sad to zvučima... To i kad vidim ove voditelje u šorcevima... To mi je najgore. Znači, to, voditelje u šorcevima, ja, to prvo je neozbiljno prema sebi. Strašno, ovo kada sam već pričao, prvo je neozbiljno prema sebi, onda prema gostu, prema publici, znači, prema svi, ja to bi sve... A znaš šta je još gore? Dođu u šorcevima i stave naočare kao nešto se tu... Katastrofa. Nego je, hvala dođeni. Misle da su cool. E, prijednici. Treba mi ovo pozadine, ono palme, neki more. Bio I Niki 2, skoro baš bio palma. Niki 2 da vas sa palmom. Ali nije polo nikakve dve. Aj, čao, brate, vidimo se.